Я с извинением оказал к нему. Ну, ты снимаешь. Ай-ой-ой. Забавил руком. Thank you.
Ajde Marko napred, ajde napred.
Ovo je bilo prva šansa u gleda, nisi do sad. Oj, brzi, brzi, oj. Yeah!
Naravno da ste očigledno iskusni. Ne igrali su 10-0, prvo su igrali. Prvo su 10-0 igrali. Aha. Ovi zeleni klinac moj nikad u životu uopće nije šutno. Da, znači... Svi igraju, pošto djeca samo... To se vidi. Sad će da se osvijete i za onim. Dobro, evo već 18 minuta je prošlo, valjda je... Koliko si? 20? To 25, valjda, ne znam, ja. I 20. Vidit ćemo. Malo. Da. Je, ali nije ni loše s obzirom da je prvi put. Ajde, cepaj!